prava ko... Samo jednu, jel? Jedna. E, a koliko je dužina? We just dump those in after. Baci ga, bre, u prikolicu. A pa znam ja zašto mi je teško. Neće ono niđe. Da. Prvo doručak pa na posao. I još što sam htjela kažem što je jako bitno za dalje u videu. Ne možete mi da pretpostavite, ne znate ni o čemu se radi u videu. Tražili smo 4 noža, zapamtite 4 ova noža koje nam ne trebaju za jelo, trebaju nam za nešto drugo koji će nam biti i jako bitni. Tako da je jako bitno da ostanete uz video i da vidite šta ćemo mi raditi danas i zašto je ovo od izuzetne važnosti. Mislim da je to. Kaže, izvolite, dao mi ovo sve i kaže, daj mi telefon da snimam. Ne upiri ga u mene. I kaže, daj mi telefon da snimam. I ja sad treba da uvedem video. Dobar dan i dobrodošli na ovaj video. Već ste vidjeli neke kadrove šta smo radili pre nego što smo započeli officially ovaj video. Danas radimo, stavljamo ogradu, ne celom dužinom, nego do ovog stuba ovde. Zašto stavljamo samo do tog stuba tu, neću da vam kažem sad, vidjet ćete u nekim sljedećim videima, da vas držim malo u neizvesnosti. Pa zato što će tu da budu vrata. Tu će biti vrata, taj prolaz, a na tamo ne idemo iz drugih razloga. Sve on mora da kaže, da oda. Tako je. Tako da, to nam je danas zadatak, ja se nadam da će to brzo da prođe. A ovo? Pretim kamermanu i editoru. Pa dobit ćeš ti kritike zbog toga. Video pre godinu dana, gledate, meni je Sloba sve, čovjek mog života, on mi sve radi, on mi pomaže. Došli smo do današnjeg dana gde upiremo ovaj nail gun u njega, pod pritiskom, ne običan nail gun, nego pod pritiskom. Ne znam šta bi rekla, da pametujem ili da ne pametujem, možda kažem i nešto glupo, a i nešto što nemam pojma šta je. Mislim da će ovaj video Sloba više raditi nego ja. Ja ću se najviše praviti pametna, to je sigurno, to nema da omaši. Pa dobro, da. Sunce nam je ugrejalo, mislili smo da ćemo imati malo bolji oblačniji dan, pošto je jutro tako najavljivalo. Ali nema veze, šta je tu je, da se radi mora, i po kiši i po vetru. Nema. Jeste. I šta sam još htjela da kažem? Pa ništa, šta? Pa ništa, dosta si pričala, ajde da pravimo. Nemamo preče posla, nego radimo ogradu, to sam htjela da kažem. Ajde da radimo. Stara kuća, još starija česma, St. Katerin pod poplavom, a Milica se i dalje ne češlja. I dalje se ne češlja. Eto, to je pametno što sam htjela kažem za početak ovog videa. Dobar dan i dobrodošli, stisnite subscribe, nemoj da ste zaboravili, ja i tako da kažem. Nemojte da zaboravite, nego stisnite i da se pratimo i u drugim avanturama, a bit će ih dosta, verujte mi, i verovatno ćete možda nešto i naučiti, vidjeti pametno, a i nema veze, da ne dužim priču. Tako da krećemo u posao. Ajde. Od alata imamo ovu testeru, ovdje ćemo da je držimo, odlučili smo, tako. Imamo ovaj nail gun, imamo kompresor, crevo. Vaser vagu? Imamo vaser vagu, imamo milicu, što je najbitnije. Vaser vaga kaže, a sa mnom tera šegu. Da. Imamo ovaj jedan 6x6, znači 6x6 ovaj stup, znači to mora malo da izvisimo ovo, da nam bude višlja ograda, a koliko vidjet ćemo, zavisi kad krenemo. Jeste. Ovdje nam je sav alat, to ste vidjeli, i zato imamo građe, ima da pravimo ograde, milice i pored puta. I komšijama, da. Da, sve ćemo da stavimo. I imamo i ova 4 noža, to što se... Imamo 4 noža, vidjet ćete za šta nam to treba. Samo da dođemo do tog stadijuma. Da, da. I onda ostanite do kraja da vidimo koliko smo potrošili ovih desaka i to je to. I ko preživi pričaće. Ko preživi pričaće. Ko je utek od nail guna. Da. Pod pritiskom. Sve ćete u Milicu, čas posla. Da.
Prvo moramo ovu da isečemo. A zašto sečemo ovu, vidjet ćete i to u videu. Ali glavno obeležena je na 6 fita. Ti si to već obeležila? Sve sam ja uradila, samo treba neko da mi iseče. Svaka ti čast, sad ćemo. Ajmo. Šta si smislio? Pa ništa, sad smo merili i nažalost nijedna nam ne dohvaća odavde do trećeg stuba. Tako da morat ćemo da sečemo ipak. Da. Ovde na sredini, tu ćemo da ih spajamo. I ovako ima koja je oštećena, pa moram i ovo da isečem. Gde je puklo, ovako ćemo do ovde da isečemo. Da iskoristimo ovaj lepi deo. I to je to. I da krenemo pre kiše. Pa da, znači ovaj deo radimo, spusti malo tu dasku, između ova 2 stuba radimo po 1 daska, jer ne može, nijednu nemamo dužinu da uvati bar 3 stuba. A mislim da imamo duže daske koje će vatati od ovog stuba preko ovog do ovog. Trebalo bi, ali u suštini nije ni bitno, kažem slabi, to je drvo i to treba da radi. Da. Nije to, neće biti pod konac. Ako naletimo na neku da može da se pruži do onog trećeg stuba, mi ćemo da je stavimo, ali nažalost za sad nisam našao nijednu. Evo ti pre kiše. Da. Inače oblaci su evo ovde ovakvi. Neće, ja mislim, možda malo padne i to je to. Ne bi trebalo. Bojimo se kiše kao to nam je noćna mora sad. Idemo u posao. Majstor mi je rekao prvo ovu da stavimo ovde. Da bi imali, da nam bude ravno kad budemo slagali daske. Znači idemo do kraja ovde daske, pošto tu ide ograda. Ovde će bude, ne ograda, nego kapija. Da. Vrata idu tu. Znači tu da se zakuca? Ovo ćemo da zakucamo i onda ređamo do kraja ovde, da bude lepo ravno i idemo na dole. A tamo kako bude? Pa tamo ćemo da uklapamo, pa šta da radimo. Pa da. Imamo materijala za 2 ograde, tako da biće seckanja, ali bože moj. Zato smo tu. Eto, nadam se da nećemo dobiti kritike neke, ali bit će to lepo, bit će. Biće to prezentativno. Da. Evo ćemo da počnemo da radimo svoju priču. Za malo jeste vidjeli? Sad ću raspalimo onaj pišalj za ekstra. Ajde se radi. Ajde. Nema ništa, dosta smo stajali, gledali, Milica snima, idemo, krećemo. Pa dobro, malo sam omašio, ali nije strašno. 6 fita. Znači, gledat ćemo da nam ograda bude visoka. Po zakonu. 6 fita, znači do ovde, a? Nije to previsoko, a? Meni to baš visoko. Meni je sve jedno. Meni možda bude i otvoreno. Znači, visina ograda će biti... Pa ne znam, meni je ovo previsoko, realno. Znači, kad budem gledao kroz prozor, ne vidim garaž, ne vidim ništa ovdje. Ne vidim Milicu ako tu s nekim priča. To te muči. Po zakonu i ova visina može bude, čak i višlja od ovoga. 6,7 fita može da bude. 3 metra. Ne, mislim, ne znam. Kako ti misliš? Nemam pojma, evo, više nemam pojma. Iskreno. A i meni je to visoko, jeboga, više. Uvek može da se nadoda gore onaj ledis. Pa da nije, kad dođe neko višlji, razumiješ, on može preko ograde. Ko je nama kriš, smo mi mali. Šta sad to znači? Da ostaje ta visina? Pa ne znam. Htio sam kažem da je njihova ograda bila još i višlja. Da. Još i višlja je bila. Ostavljamo ovako, a? Jeee. Pa mora neko da odluči da preseče koliko će da bude. Pa ja znam ko će da seče. Ko će da seče i ko će da preseče. Ništa, ovo ćemo da stavimo ovde. Ovo će da bude mustra. Ovo nam je template. Template za 6 fita. To sam ja smislila. Znači ovdje stavljamo na sredinu, otprilike.
Evo ti ovo, Milice. A? Drži Uzeli ga me u nogu. i sečemo. To. Ti samo seci, kad ćemo da pucamo? To mene Evo zanima. sad, pa evo, hoćeš ovo da pucaš ti. Pa ne znam, jel smijem. Hoće da mi odnese ruku? Pa neće, ali moraš da budeš pažljiva. Dobro, to se posle skine ta daska. Pa skinut ćemo, da. Pa da. Ništa, aj Eto. namesti mi da pucam i drži se i beži. Gde si ostavila nail gun? A šta je ovo crveno crevo? To za nešto drugo. To je kad hoćeš da nastaviš Aha, ovo, ako ti je Žuto. kratko. aha. Ćeš ti da čukaš? Pa mogu, ali nije jako. Onako. Pa neću, aj ti prvo, ja ću ovu malecu. Nije baš ni da nije, a... Čekaj da se pomerim na safe side. Samo ga udariš. Držiš ovo Aha. pritisnuto i udariš. Pa to sam ja pitala da može da opali kad nije pritisnuto, on kaže može, zato se ja i bojim. Znači ne može, treba da isto kao i naš onaj za... Pa ne bi trebalo, da, mislim, ali nikad ne znaš. Nemoj da držiš na ovaj... Dobro. Eto, To je to. Sad je moj turn tamo, onu malu. pa da. Znači ne okreći prema sebi, prema nikom drugom. Držiš samo tuk. Dobro. Sad će Milica ga zakuca s ove strane. Da bi onu zadnju dasku mogli da pružimo, da je uhvatimo. Da. U2 sam ispalila. Bravo. Kako sam dva? Ne znam. Pa zašto držiš? Ne Da smijem ja. udariš samo. Samo da udarim, a? Dobro, to sam ja zakucala i ja više to ne smijem da radim. Dobro. Bar za sada. To je super. Slabo ti to dole nešto drži. Ne, može bolje, to ti je. To je super. Sad ćemo da skratimo ovu malu dasku, pošto je pukla ovde. I to će da nam bude prva daska od ozdo. Ko je? Sad mora da izmerimo koliko je dugačka. Gde nam se uklapa. Tako će to da izgleda. Mora da stavimo u libelu da bude ravno. A onda dole kako se završi, bit će malo ono Trebalo je da... otvora. Sad ću ja vama da kažem, ovo sam ja smislila. Trebalo je da počne ovako, digni do te crte roze. I da se ostatak, ili da ostane ovako, ovo dole, ili da se ukopa u zemlju. Pa to je mnogo, ako ti... Znači ti moraš da ukopavaš u zemlju ovoliko. To je mnogo. Krenut ćemo, jer znamo da je ovo najniža tačka dvorišta. Pa šta bude trebalo da se ukopava, ukopavat ćemo tamo. Tako da je to brže i bolje. Pa ja tu ništa ne... Mislim da će to bude okej. Da. Ništa, sad ću ja ti obeležim to na pola drveta i ćao. Ajde. Ovdje to ovako otprilike, a? Pa na pola. Eto ga. Eto ga, sik. Vikete i gotovo. Pa da je više na pola ne bi valjalo. Jel to okej, ja?
Malo samo treba se digne ta strana. Ova strana. Pa da. Dobro. Pa da, to je to. Ekstra. Samo to. malo gore treba. Pa to možeš ti, ne mogu ja da Da. guram moje prste kad ti radiš sa pištoljem. Bojim se, stvarno se bojim. Evo. Kako će to dobro da izgleda? Bruka. Strava. Da vidim na kameru. Da. Čekaj da im pokažem. Evo, ništa nisam dirao. Da li se vidi? Evo da je mehurić. Tačno na sred srede. Bruka. Sljedeće ide ovamo. Evo ti ovo. Kako ta isto kratka? Onda Kratka. nađemo neku dušu. Sad ćemo da imamo. Završit ćemo prvo ovu, pošto ni jedna dugačka ne vata ovdje. Ako nekad vata, stavit ćemo je. Da. Da završimo mi da krenemo ovo, da završamo, a? Pa da. Ajde. Ajde. Sad kad smo isekli ovu drugu dasku, sad na snagu nastupa 4 noža. 4 noža. Zašto? Hoćemo da pravimo razmake između ovih dasaka. Mi smo imali i savjetovali smo se i imamo mi savjete, ali mi opet radimo po nečemu svom. Razmak između te dve daske je trebao da bude ovoliki, što se ja slažem ako se daska još raširi. Ali će ona, po svemu sudeći, da se leti kad smo mi u backyardu skuplja i onda će razmak biti još veći od ovoga, tako da nama ovaj razmak ovdje je kao preveliki. To su neka naša razmišljenja. I onda smo razmišljali šta ćemo i odemo na doručak McDonald's i dok smo čekali ja vidim napred noževe i ja kažem vidi ono tamo i zamolim onu ženu da mi da 4 noža i da nam razmak između ograde bude evo ovoliki. Savjetovali su nas veći, a mi opet radimo na svoju ruku. Eto. A da da im lupim ja dva naila, a? Da Kome? ih spojim. Ma kako ćeš ih spojiš? Nail može spoji 100 noževa. Evo, Slobodana. Bruk. Tako, a? Strava. Nadamo se, čuli, dobili smo savjet da će na zimu i kad para kiša se to širi, ali ja ne vjerujem da će mnogo više od toga da se širi. A ako se raširi i krene da izbacuje ogradu, ništa, sami ćemo, šta ćemo? Raskivaj. Kako si je to stavila? Pa to je samo prikazno za ovo. Ništa. Ajde da radimo. Ajde da zakucamo mi još te dve, tu dasku i onda vam se javljamo malo kasnije. Jer stvarno mora da radimo, inače smo ga ugasili. Da. Ako ovo ne završimo danas što smo planirali, Možemo se selimo. možemo se selimo iz kuće, ladno. Ladno. Gde je vaser vaga za svaki slučaj još jedan? Pa džaba nam sad vas rova. Pa nije džaba. Samo mi daj da vidim. Gde ti? Nije džaba. Dobro? Ajde. Zo. Ništa, javljamo se kasnije kad vidimo dokle smo stigli. Ako smo stigli uopšte do nekog. Donekle, da. Znači ništa polako, ništa lagano. Beži ti od mene. Kaže Sloba uzmi ovo i uradi update. Šalim se, nije rekao uzmi ovo, nije. Uglavnom, samo znate, Sloba radi, ja dajem ideje i skraćenice puta. Kako Sloba radi zajedno? Radi ti jedno što si otišla po Teodoru. Više on radi. Mislim, šta ja? Pa dobro, radim ja, ali on radi opasnije. Ja se bojim ovog pištolja, stvarno se bojim. Šta smo radili sad? Spremili smo, sad je Sloba naučio, izučio, sad će seče po 3 ili 4 zajedno. Daske, da ne varimo svaku. Update je da smo radili ovo na svoju ruku, opet učeni smo drugačije da radimo. Ali svakako pokazat ću vam ovako smo sad uradili, neće to da mrda nigde, kažu
Trebali smo da sečemo ovo ravno pod konac pa da merimo. 15 eksera smo stavili, ma ne ide nigde. Da. Ali produžili smo ovako pa ćemo što viri iseći onda. Da, zašto smo produžili? Zato što su stanari... Oni skratili, da. Manja će biti ograda od 6 fita, ali bit će sasvim dovoljno. Sad ćete vidjeti šta smo do sada uradili. Jeste prošlo malo duže vremena, ali to je bilo uhodavanje. Sad će nam ići sve brže i brže. Gledam, do mraka će to da bude gotovo, sigurno. A šta smo do sada uradili? Ta-da-da-da! Pa dobro, višli od mene. Pa da. Ja mislim da je ovo okej. Dobro, još će gore da ide par santimetara, 2-3 santimetra ona daska. Preko ide ovako još jedna daska, tako ja mislim da je to okej. Nema potrebe za višljima. I ovdje nismo vam rekli zašto mi ovo radimo. Zato što mi imamo puno vode. I ovdje obično bude bara u backyardu i onda smo sad organizovali te kao ne para, nego kao neke igre olimpijske, valjanje u blatu, preskakanje zidova, vučenje za konopac, to će da bude ovdje. Biće novi serijal, Balkanske igre u Kanadi. Šalim se. Ovo nego sam ja probala koliko to čvrsto, pa mogu ja tu da se popnem i to je sve odlično. Pišite u komentarima, eto, šta mislite za sad ovo što smo uradili, kako to nama ide. I šta mislite za visinu? Ja mislim da je okej. Što se meni tiče, moglo i niže da bude. Pa onaj ko će da viri ovako će. Ja kad virim kod komšije, ja se nabijem ovako i sve virim. Uopšte ne idem preko. Da. Šta me, mislim, glupo mi se vidi glava, ovako me ne vidi. A za one koji će da vire, ostavili smo ovdje 2 rupice. Evo. Dođeš ovako i gledaš. Dole šta rade? Ovo je unutrašnja ograda, znači za nas samo eto kao da ima neka privatnost. To nije ona ograda tamo na primjer što deli od komšije, pa ajde je napravimo malo više. Po nekoj našoj logici. Jeste. Zašto smo ostavili ovo ovako, nismo išli do kraja? Zašto nismo ovo sekli na ravno pod vaser vagu? Zato što nam je to mnogo posla. Bez uvrede, ali ovako ćemo da obložimo i sa treće strane i kad se uđe sa unutrašnje strane, nadam se da... Ajde, dođi. Kako s treće strane? Pa i ovdje možda. Pa možda nećemo, i ne. Tu ide daska. Trebalo bi, da. Planiramo i da sa unutrašnje strane isto uradimo ogradu. Ovako, te daske da udarimo. To je u planu i taman, eto, rekla sam Slobi stolice ćemo ovdje uz ogradu i tu da sedimo, tu nam baci hladovinu u popodne. Da. Da, ali više sad kad gledam s ove strane, ovdje je ipak malo višlje, pošto je zemlja, ja? Pa da, nismo kopali sve. Da. Pa ne znam, a? Da li da lupimo još jednu dasku? Pa da ću da lupim, moram sada skidam sve ovo. Ne mogu kad sam isekla ovo. Ako ćeš još jednu da vidjet ćemo. Okej je to, meni je to okej. Ja sam okej, ko hoće nek piše. Pa ono tamo je još niža, evo. Evo vidite dokle mi je ova. Ovako mi samo jedva nos dođe. Ajde, dođi vamo Slobo. Ajde. Moraš da se gurneš u žbunje ovdje. U džbun? Da. Ti ćeš u džbun? Pa mislim ja ću, ali ti da snimiš. Pa evo kad dođemo ovdje na bradu ovako sve vidi. Pa još je niže. Pa niže, da. Jeste. Tako da je to skroz okej. Ja sam perfectly fine sa tim. Da, ali strava izgleda ograda. Ne, strava. Zašto? U stvari, mi znate da smo mi jako sebični. Ja svoju vodu iz backyarda ne želim više delim ni sa kim. Sve zadržavam za sebe, zato udaram ogradu, sve da ostane. Da ne može niko da uđe. Ne bre, voda, tu mi leži moja voda, da. To jest. Ne dam nikom ništa. Što ti alat oko razmišljati? Svuda, pa zašto radim? A, dobro. Radim i gradim. Mi imamo sad malu pauzicu za kafu, neće Slobo popiti celu, ne. Da li smemo da imamo tu pauzu? Smemo. Da zovemo prvo da vidimo. Ne. Iz 2-3 puta će da je pije i nastavljamo dalje posao. A vi ćete gledati verovatno na ubrzano, ali da vidite kako mi to radimo. Sad moramo, ova prva nam je bitna da bude nivelisana, ravna i onda ostalo sve. Čekaj da proverim ja Slobu. Sloba je stavio zadnju, posljednju dasku sam. Ajoj. Mislim. Čekaj. Pa nema. Znači... A ovdje može niko reći pravac. Evo je. Da viri. Da smo stavljali onaj veliki razmak, bilo bi baš malo. To sam stavio samo jednu, zato što je bilo ovdje je bio malo veći gap. I ovdje si zaboravio još po jedan eksir. Što si ostavio? Ostao si dužan. Nemoj ja da vršim inspekciju. Gledaj stvarno, majke. Evo, mogu i ja. Ajde. Samo svi se sklonite. Sklonite se vi. Svi se sklonite. A znaš već, pa ajde, zakucala si ih toliko. Držiš obarač i samo udariš. Bože.
Bravo. Ko nije stisnuo subscribe? Da vidim sad. Sad im kažem. Da vidim sad. Eto, ajde idemo na pauzu ajde. brzo, ne možda snimamo ceo dan. Ajde. Milica u Kanadi ženskog googla, YouTube svijet neka googla. Milica pali live, kamera blista, chat eksplodira, publika lista. Kava u ruci, nema nitko vibru bolju, priča sa osmijehom kraljica u svom polju. Slobo moderira, Milica priča, svaki stream maratonski, svaki video svjetski. Srce hard, žena majka, carica, to je standard. Milica hej, ti si naša kraljica, žena majka, carica. Komentari lete, kraljica vlada, ona samo klikne, drugari ajmo sada. Voliš društvo, nikad nisi sama, ti si party mama, mnoge ti zavide i ljubomora ih slada. To je njihov problem, nek otpile s čata odmah sada. Kad mač prođe svi šalju srca, slatka je scena i ljubav frca. Slobo kaže, Milice bravo, ona se smije, dragi znam imao si pravo. Ona se snaga, njih dvoje su tim, na YouTube love pozitivni dream. Milica hej, u Kanadi zima, vlada snijeg, padi si sinonim svima. Sada, YouTube tvoj je dvor, ti si carica, Milica. Žena youtuberka, Milica, carica, carica, Milica. Carica. Jel to bio problem? Šta je problem? Idemo dalje. Znači, bruka. Sad se igra. Ne, malo ih samo da ih malo privučem, da. Kako, ali kako, verujte mi, nije toliko kao što na snimku izgleda kako kamera prenosi malo još za nijansu lepše. Ali bit će ovako kao što je na snimku, bit će kad se prelakira ili prefarba ili vidjet ćemo. Što ćete video. Rekao mi Sloba, kaže uzmi to i pričaju video. Da. Šalim se, nije mi ništa rekao. Pišite u komentarima šta mislite, da li da farbamo, da li samo da lakiramo. Čak sam ja i bila kreativna i ove sam birala da imaju ove čvorove i ove da budu ovako roznjikave, da ih malo, meni se sviđa. Rastik. Da, bila je priča da bude ofarbano u jednu boju, vi ćete pisati u komentarima šta mislite. Ja ću vam reći u sljedećem videu ili u nekom od sljedećih koju boju ne volim, vi pišite, neću da vam kažem odmah. A sad se razmišljam samo da se nekako, ali ne da se lakira da ona sija, nego nekako samo da se zaštiti i da ima mali sjaj. Tako da... Da. Ne znamo, moramo i ovdje da stavimo tu jednu popriku. Da, i ovdje smo zaboravili, zato što nismo spajali ovdje, pa da, i ovdje još jedno. I možda ćemo u ćošak tamo da izgleda lepše, nešto pored garaže. Ali u stvari nećemo sad, pošto možda će, mislim ne, možda nego radit ćemo oko garaže, tako da. Ali nemoj da im kažeš. Neću ništa da kažem, da, svašta ćete raditi sa nama, nadam se da će ovo do kraja leta, da ćemo stići bar te neke stvari, pored obaveznih, ovo su nam hobiji. Da. Onda kad zahladi silazimo u podrum i napadamo u podrum. Jest. I još jedno pitanje za sve vas koji gledate, znači ovdje će ići vrata, to sam rekla. Ovdje idu vrata. Da li da se udari i ovdje jedna bar pola, kao pola od ove? Ili u stvari može i cela. Pa ići će tu nešto, definitivno. Da, da li još jedna cela, vidite sad mi je to tako? Da. Ali ne bi ja to ništa sad tu dirao. Jer... Da, samo tamo treba da udarimo onu jednu popreku. Da, još jedno ovamo. Popreko. I onda ćemo da se Svaka nam čast. A, znači, jedno tamo dve daske koje nisu nešto dobre. Ovdje, znači, nema možda 10 parčića. I ovo što možemo da iskoristimo za drugu. Znači, otpada, ja bih rekao 0. Minimal waste. Ma kakav minimal? Pa ovo uopšte nije waste. Da, pa da, to može da se koristi. Strava smo odradili posao. Strava. Krenuli smo onako, ali smo sad, kad se Sloba zalaufo,
Kad se on zaukće. Kad se zaukćem. Jao. A mene izgleda grlo počinje da boli. I mene jutro sam ti rekao. Mene sad od ladne vode. Mnogo je bilo vrući danas i baš sam ladnu vodu s ledom pila, ali nema veze. Sad bi udarila, ali ne smijem pokvariti ovo. Nemoj, majke. Evo da li sam ravna? Nisam. Ajde da radimo, ne možemo samo da snimamo. A čekaj, sam mislio ti odjavljaš. Ne još, i ja sam mislila kad si našao još jedan stub. I da, ovo što viri gore, to će da se skraćuje. Da, to će se skraćuje, ali ovako nam je bilo lakše nekako da uradimo, pa ćemo da onom testerom sik. A najgore je kad priđe, meni to izgleda krivo i kad stavim vaser vagu, ono je ravno. Evo za ove koji će da gledaju večeras, znam da će, u stvari ne večeras. Kad vam izađe, znam da će gledaju ovdje da li ima rupe, da li je veliki razmak. Meni je to sasvim okej. Ovog asfalta, znači nema ništa. Minimalno. Znači, pa mi smo profesionalci. Ma nema šta, Milica kad ponese dasku, to je poneto. Gledajte sad. A imamo, znači, da saka stovarište može da otvorim. Ima da se radi još ograde iznutra i još tamo drugi deo. Samo dok se završe radovi. Poljski radovi, ne sviđa mi se ova strana. Aha, kako ona rukuje sa njom. Mogu u cirkus da idem da vrtim one vatre. Daj samo da izmerimo dužinu, poslije ćemo da uklapamo. Da je sečemo, evo ti se. Čekaj, treba mi velika vaser vaga ili ćeš malo? Ne treba ti, to ćemo poslije samo da isečemo. Aha. Samo da isečemo. Ma jaba. Da li je to ravno? Koliko je to ravno? To. Kad ja podvučem crtu, to je gotovo. Sad ćete vidite kako ja slobi pomažem. Samo da okrenem ovako, malo ćete leđe da nam gledate, ali će ovo i vam biti jasno. Komšiluk nam se razvrednio. Da. Koja je strana duža, ona tamo? Isti je. To je to. Ali sam zavrtela telefon, ljudima će sad se zavrti u glavi. Sad ja njemu dodam ovako, sad ćete vidjeti kako ja njemu sve spremim. Vaser vaga, izvolite. On sad to meri. Šutira tamo vamo. Ja moram da budem mirna, da ćutim, ne sme. Inače će i ona da dobije. Ne sme glas da se čuje. Evo ga. I onda ja dođem ovako, evo. Pištolj. Znači, leglo je ono. I sad kaži, šta Milica kaže? Bravo. Ne. To bio problem. Jel to bio problem? To bio problem, da se stavi ta ograda. Majku mu. Idemo meraža. Sloboda, ne? Idi vataj tamo. Ne može onda se digne ko ja. Idi faći tamo, razlači se. Dva svita. 25 i još preko. Pusti. Pa šta ti taj metar do 25 fita? Da. 26 fita, 27 fita ograde. Jesmo izašli iz kadra? 27 fita ograde. Pa vi računajte, 1 fit je 30 cm, malo jače. Sad ću da vam kažem. Sad će slobodno nadigiti. Baš mi se sviđa. Pišite u komentarima. Da. Pišite u komentarima vi koji ste iz Kanade šta mislite koliko bi koštala ovakva ograda. A vi koji niste, pišite šta mislite vi koliko bi koštala i šta mislite koliko smo je mi platili. Sve ovo, eto, naše ruke i materijal i to. A u stvari, eto, šta mislite koliko smo platili da napravimo ovakvu ogradu.
I odmah da napomenem, ako je neko ostao već do pred kraj videa, mi smo htjeli da idu popreko. Nismo htjeli da idu uzduž, nego popreko. Ova ograda još nije završena, ima još da se tu radi, Sloba ima da seče, ima da se udara još. Kao, daj jednu daščicu da pokaže, može i ovdje. Aha. Samo neće ići ova daska, nego će ići deblja, lepša, obrađena. Koja će ići ovako da pokriva, virit će malo vamo i tamo. Eto, da se završi. Znači još nije ovo kraj i ja se nadam da ćemo i sa, ako budemo imali materijala i ako budemo imali sredstava raspoloživih i sa unutrašnje strane isto ovako da uradimo. Ali tu mora Sloba da kopa malo zemlju, da zasuče rukave. Malo da odbacam. A napunit ćemo unutra sve. Da. Idemo još neke sitnice da uradimo i onda imamo još nešto da vam kažemo, a vi ostajte tu. Verovali ili ne, Kaže Sloba, uzmi to u ruke i odjavi video. da. Ovo smo mi uradili danas. Milica na prvom mjestu, pa tek onda ja. Laže. Evo, mi koliko god da smo iskreni, mislim, Milica, ja jesam njemu pomogla što je njemu bi oduzimalo vreme, donesi dasku izmeri, ali ove muške poslove i ove, i nije istina. Ma to je nebitno. Ne mogu da to fizički, to se ne računa. Ali, podrška. Mentalno i... Podrška i motivacija. Da, Pa on sedne motivacija. da pije kafu i kažem, pa ustaj bre Slobodane. Da duvam, Ne. pa mi vruće, pa se znojim, pa bi zapalio cigaru, pa bi popio malo kafe. Pa on sedne pa viče, mojde ustaj sad dok smo u raspoloženju. Raspoloženje su nam, sad kažem, pričam i sa komšijem do nas. Gore, dole. Danas smo krenuli sa raspoloženjem katastrofalno. Da, ali tako zadnjih par dana i vreme, nešto tmulo, svaki dan kiša. I to utiče, ali stvarno. Jeste, ako će kiša, onda se pribojavamo da će kiša. Da. Nebitno, ali evo završamo veseli. Bili smo i u fazonu da udarimo još 3 stuba tamo, ali nećemo. Okej, za sad. Dobri smo, moramo da proračunamo još koliko imamo daske, šta nam je prioritet, ali ovo nam je... Za pola dana smo uradili. Da, ovo nam je super. Komši su sad bile, kažu, stvarno, ali stvarno izgleda bruka. Jeste. Bruka, sad je možda realnija malo boja, pošto je sunce zašlo, ono je bilo nešto mnogo naranđasto, žuto. Idem da vidim, ja sad ću da zime. Ajde. Pa jeste. Da. To ne, ja nemam ništa više pametno, kažem sam što smo Nemam ni ja. uradili. Uradili smo dobar posao, ponosan sam na nas. Mislim da će svi da budu ponosni. Pa i ja mislim. Da. Ja čekam još neke reakcije da mi se jave. Htjela sam pošaljem sliku toj jednoj osobi, ali rekao neću, gledat ću u sredu pa ću da vidim A možda i pošaljem, da vidim šta će mi kaže. To je inače jedan moj brat koji se kune u puno drvo. Veliki pozdrav za njega, za Rašu. Pozdrav Rašo, ove borovina miriše, pajn. Nadam se da si ponosna na mene, da je Crna Gora ponosna na mene. Tako je. Tako da, eto, ja nemam šta pametno da kažem, stvarno do sad ne Pa ništa, nemoj da razloči. Sad ću mi da skupimo ovaj alat, ovo drvca, malo što nam je ostalo i... Pa to je sad kao najgore skupljenje alata i otparaka, tih malo, ali ima još jedna gora stvar. Moramo da se kupamo sam. A ja nemam mikrofon, pojačat ćemo slobodno. Išla sam po Jocu, umeđu vremenu sam ja išla i po Teodoru i po Jocu. Da, nije to samo non stop nešto. Samo zivčuju. Ali i ovo je na crveno. Valja ste čuli, pojačat će on u produkciji. Ostajte dobro, stisnite subscribe i do nekih novih avantura, građenja, zidanja, kopanja ili čega već. Vidimo se. Ćao.